50 godina osnovan je Koturović da bi se omladina Rakovice družila, igrala, pevala, glumila. Za osnivanje Koturovića bila je ideja da se u Rakovici osnuje društvo koje će objediniti najuspešnije omladince i aktiviste u folklornim grupama, likovnim i drugim. Mi smo tada živjeli u opštini Rakovici koja se snažno industrijski razvijala. Akcenat je bio na fabrikama, na stanovima, samačkim hotelima, a za nas mlade je bilo malo prostora da bilo koji način iskažemo. Na osnivačkoj skupštini koja je održana u sali ovde Doma kulture, koja je bila puna, na moje odmah da kažem iznenađenje, iako sam predsjedavao skupštinom osnivačkom kao predsjednik omladine Čukarice. Puna sala koji su jednostavno za sve što se donosilo odluke aplaudirali i podržavali. Dali smo ime Koturović, Dimitrije Koturović, koji je bio radnik industrije motora, revolucionar u Španiji. Predsjednik društva je izabran Miloš Kićević. Pozove mene izvesni Miloš Kićević, koji je bio predsjednik Abraševića, a inače sindikalni rukovodioc od većeg formata, odavde iz Rakovice, industrije motora. Osniva se društvo, da ja vodim folklor, raspitao se i tako dalje o meni. I ja u to vreme, to je ta 67. godina, sednem u tramvaj, oni mi objasne gde je zadnja stanica, pa produžim dalje. Tu je bilo nekoliko igrača i igračica koji su igrali po nekim drugim sastavima, nešto u Rakovici, neki van Rakovice. A ostali su bili početnici. Ja sam bio jedan od njih. Tada prostore nismo imali, ali nam je muzička škola Davorin Njeko izašla u susret. Izašla nam u susret i mesna zajednica Rakovica, koja je tu bila zgrada pored muzičke škole. I uz njihovu podršku smo koristili te prostore da počne da radi. Ja sam se prijavio, ne prijavio, nego došao u Koturović da igram. Uvek mi je bila želja da igram. I kad sam došao na prvu probu, ispostavilo se nema ko da svira. A ovi drugari su znali da ja znam da sviram i da sam pre toga svirao folklor. I ja sam s jednom prilika bio predvođen da stavim harmoniku na leđa i da se održi ta proba. Ansambl narodnih igara koji sam ja vodio pratio uvek orkestar, što je inače u svim društvima. Pa treba naglasiti da je orkestar naravno pulsirao, bio je veći, manji, kvalitetniji, manje kvalitetan, ali taj prvi sastav je vodio izvesni Đorđe Vasić, koji je bio član Beogradske filharmonije prve violine. Te prve probe su bile malo su bile teže, jer trebalo je da se prvo da vidimo šta ćemo da radimo, šta ćemo da sviramo, šta ćemo da pevamo. Posle 2, možda 3 godine, vrlo aktualan problem su bili kostimi. Nas 3 brata smo nagovorili našu majku da, pošto je znala da šija, inače nije bila krojačica, ali ima mašinu, nagovorili, ona je prihvatila i ja mislim da je 2 meseca svoje slobodno vreme potrošila da bi sačila kompletno žensko vranje, to je 12 kompleta kostima. Sigurno kad se sve sabere, možda 100 komada, možda i više. I ponavljam, potpuno besplatno.
Ne kažem da nije čak bilo i inata. Bilo je i nesporazuma, naravno, zašto ovo, zašto ono. Međutim, niko mi se nije mešao u taj umetnički deo. I onda, naravno, ide malo po malo. Rastu te koreografije. Uzeli smo nekoliko od Branka Markovića. Ostale sam postavio ja. Zahvaljujući njegovom iskustvu i njegovim znanjem, jednostavno je i Koturović stao na noge pravog kulturno-umetničkog društva. Naravno smo izgarali i na probama, i na tim smotrama i takmičenjima. Svaki neuspeh nas je jako boleo, a neizmjerna je bila sreća kad smo bili zapaženi, pohvaljeni, čak nagrađeni. Kasnije sam uzeo, da bi bilo tu zastupljen malo širi krug, jednu od gospodina Vukovića, Pljace, te makedonska igra njegova koja se meni jako dopala. Od Mire Sanjine komička igra. Iz te prve generacije skoro da nema čoveka koji nije sa nekim kum, gde smo se međusobno okumili. Iz te prve generacije, ja mislim da je jedno 5 ili 6 brakova sklopljeno. Svi vrlo uspešni. Ono što je nama bilo među igračima san, uvek nam je to bio san, to su inostrane turneje. Problem je bio prilično veliki što se turneja tiče. Mi smo za godinu i po dana mog rada već išli u Italiju. I posle toga, ja mislim neko 7-8 godina, nije se nigde išao. Imali smo sreće da smo prvi put putovali u inostranstvo 69. godine. Sa dosta skromnim programom, sa 5-6 koreografija, ali jako dobro uvežbane. I mislim da smo se na toj turneji sjajno predstavili. Da su kritike bile fantastične, čak su na naši domaćini slali isličke iz novina, njihove štampe. Dešavalo se da smo Vranjevsku svitu na kraju programa igrali pa i po 5 puta na bis. Sama igra je jedna iskonska umetnost koja je nekako različita od ostalog. Prvo se vezano je za kolektiv, ali ima i nešto individualno u svemu tome. Onaj ko igra, ako postigne određen nivo, on to što igra i uopšte taj duhovni deo, kaže se, pređe rampu. Ode u gledalište, tako da gledalac zajedno sa njim igra, poistoveti se i misli da on igra gledajući ovo. I naravno kad se vrate, naročito ranije, ovo kad se vrate sa turneje, to je onda jedno malo čudo, svako u svom društvu, onda priča i što je bilo i što nije bilo. Imali smo mogućnosti da srećemo i velika i mala društva, vrlo smo se rado poredili i imali smo fantastičnu ambiciju da i mi postanemo jako društvo. Pored folklorne sekcije koje smo osnovali, tada su osnovali orkestar harmonika, likovna sekcija koja je bila jaka i na nivou opštine i grada.
orkestar narodni, pevači, dramska sekcija. Kod teatar je svakako uz folklor jedna najznačajnija sekcija koja u kontinuitetu radi svih ovih decenija i koja je u izvesnom smislu svih ovih godina bio važan deo identiteta ovog društva. Ono što je jako interesantno da od samog početka je opredeljenje bilo za pozorišno relevantne tekstove. Bilo je tu, naravno, neretko i više hrabrosti nego znanja. Krenulo se u ta vremena sa tekstovima i Mihiza, i Vitezovića, Nušića, Simovića. U narednoj deceniji predstave i produkti onoga što se radilo bili sve ozbiljniji. Tu se već formirala i jedna ekipa glumaca koji su mogli da odgovore i ozbiljnim rediteljskim zahtjevima. I naravno počeli su da pristižu i prvi rezultati. Kod teatar je počinjao da biva ime za koje se zna u krugovima dramskog amaterizma. Bio sam jako ponosan kad su se neke nove generacije pojavljivale, kad su se neki novi ansambli formirali. Mi smo u to vreme već bili kompletno društvo koje je imalo sve sadržaje. Imali smo ekonomat koji je bio pun kostima naših. Imali smo kofere koji su bili numerisani prema sastavu igračkog ansambla. Imali smo ljude koji su vrlo uspešno vodili taj ekonomat i vodili računa to sve bude kao pod konac. Tada je već formirao jedan kostur za koji se videlo, znači kostur ansambla i muškog i ženskog, da se tada već videlo da će to trajati. U to vreme, kada sam dolazio na probe, bile su probe po smenama. Kada se išlo u školu, prepodne i popodne, tako su se i organizovale probe. Tako da sam imao jednu nedelju probe od 10 do 12 prepodne, jednu nedelju od 4 do 6 popodne i koristio se dan za takve stvari i za školice folklora koje su tada radile u to vreme. I bili smo jedna od malobrojnih školica folklora i uopšte kudova koji su se bavili tim dečjim školicama folklora. Još uvijek je to bilo onako nešto novo ovdje kod nas. Ja mislim da je to jedna od prvih dečjih generacija koja je ovdje nazvana uopšte dečjim ansamblom i koja je imala ozbiljniji program. Onda je došlo jedan period, naravno taj nezgodan kad se Jugoslavija raspadala, kad smo bili malte ne nigde. Pogotovo kad je bila ta ogromna inflacija. Opstali smo, vrlo malo društava je opstalo. U tom periodu našeg ulaska u omladinski ansambl dešava se jedna kriza u zemlji. Počinje taj nesrećni rat i to se dosta i ovdje prenosi na ovu kuću.
ništa se posebno ne dešava. Mi smo klinci, nema starijih ljudi, nema ko da nas upućuje na nešto dalje. Ostalo je centar bez struje, nema struje, nema ništa, pa se sjećam da je sekretar, upravnik tadašnji s neke okolne bandere odozgo da se snašao i da je dovukao neki podeblji kabel, uvukao ga kroz vrata gore i onda je vratio struju u kuću i mogli smo opet da nastavimo. I jedno vreme smo stvarno imali kabel s neke bandere. Ne znam da li to baš pametno da pričam, ali svako je morao da se snalazi na svoj način da bi se održalo. Ovo je ipak društvo gde se omladina, cilj je cele priče da se skuplja i omladina i narod, i deca i odrasli. Nakon raspada zemlje situacija nije bila sjajna. I amaterizmu i kulturnička društva, bile su i sankcije jedno vreme, nakon toga se to otvorilo, ali naravno para nije bilo, materijalna situacija je bila drugačija, vize su počele. Kapetan broda. A sad pa još i kapetan. A čemu možemo da zahvalimo za vaš povratak, kolega? Sve te firme koje sam nabrojao polako su zapadale u dugove, radile su sve teže i teže i više nije bilo načina da sponzorišu ili dotiraju na onaj način kao što su radili do tada. Tako da je to sve bilo otežano i nije bilo velikog broja putovanja. Nastupa u zemlji je bilo, međutim u inostranstvu vrlo malo. Ostanite koliko možete, družite se i još jednom hvala lepo, laku noć. Moja neka prva sećanja i uopšte pominjanje Koturovića, koliko ja mogu da se setim, kao mali su od strane mojih roditelja, pogotovo od moje majke, zato što je ona bila član ovog društva. U 1992. godine ja sam prvi put čuo i jednostavno došao na probu u ovu ovde salu našeg Koturovića. Kako smo mi dolazili, iskupljalo se to neko naše društvo, tako smo i ostale naše drugare iz kraja i drugarice. Bili smo uvek kao nekako tu glavni. Trudili smo se i svi smo zajedno dolazili i bukvalno smo živjeli zajedno. Postojao veliki odliv igrača starijih, nisu stigli novi i onda je Slobodan Prokić našao jedno rešenje koje je ispostavilo se kao pun pogodak, a to je na mesto umetničkog rukovodioca najpre dečjeg ansambla, kasnije prvog ansambla postavio Andriju Karaklajića. U 2002. preuzimam prvi ansambl
koji u tom trenutku, na moju veliku žalost, a donekle i sreću kada se sada s ove tačke pogleda, je brojao samo 3 muškarca i 5 devojaka. Kada sam došao u kulturno-umetničko društvo, situacija u orkestru nije bila najsjajnija, sem drugara mog Saleta, koga bi sad pomenuo, i mene. Znači, mi smo sve određivali sa naše 2 harmonike. Pored tih 8 ljudi u prvom ansamblu i pored mene koji sam vodio probe, gospodina Slobodana Prokića i 2 harmonikaša, u tom trenutku smo mi činili Koturović. U 2004. godine kada je Saša došao u naš tim, sve nekako postaje drugačije u Koturoviću. Sreća u nesreći je bila da smo krenuli s početka i to me možda i povuklo po najviše da dođemo ovdje. Znači, došli smo u situaciju i rešili smo da pravimo jedan sistem od početka. Najbitnija stvar je bila da se u tim ljudi koji će raditi sa Koturovićem dovedu ljudi koji su odrasli u Koturoviću. 2004. kada sam ja došao, to je bio mart mesec, znao sam da prvo što moramo da uradimo, moramo da napravimo turneju. Hteli smo mnogo, imali smo malo. Da su goferi bili na vezivanje na Učkur. I naravno dođe Francuska jedna i kako mi sada krenemo. Ja sam rekao, odmah sećam se, ja i Cola smo sedeli, rekao ja ovako, mi ovako nećemo ići. Ili novi koferi ili nikako, ili novi autobus ili nikako. Hteli smo da pokrenemo, da se promeni nešto. Tako smo i krenuli, uzeli kofere, otišli u Marsej, vratili se iz Marseja, otišli u Rumuniju, došli iz Rumunije, otišli u Dijon i uzeli prvo mesto. Sve u istoj godini, 2005. godine. Jedan uspeh odmah ti otvara neka druga vrata, pročulo se, čulo se u gradu. Omasovljivao se ansambl, čak i prvi ansambl počeo da su dolaze ljudi što je bilo nezamislivo da dođe neko van Rakovice, da dođe u Rakovicu na probe. Timu koji radi sa igračima i pevačima i moj zadatak je zapravo tada bio da preuzmem grupu tradicionalnog pevanja, mušku i žensku. Repertoar smo značajno proširili. To su pesme sa različitih prostora na kojima žive Srbi. Bilo nam je značajno da to ne budu samo pesme iz Šumadije, imamo i pesme sa Kosova, da budu to i pesme čak i neke rumunske, u svakom slučaju svuda gde žive Srbi.
unazad 10 godina profesionalizovali čitavu logistiku koja prati ansambl. Dakle, govorimo o dizajnu svetla, gde su se nama ljudi koji rade u Zvezdara teatru, o scenografima, kostimografima. Sve su to važni momenti koji čitavu priču čine ozbiljnijim, a i motiv čine značajnijim svim našim članovima. I naravno, to je i rezultiralo na takav način da je Koturović i u svetu dramskog amaterizma jedna pozorišna družina koja se prepoznaje po kvalitetu. Možda je to upravo avantura za moju nedjelju danas ovdje. Pazi, to je prava dama, nemoj da praviš gluposti. Ansambl veterana u programu Koturovića. Zvanična smo sekcija, redovno radimo, redovno nastupamo, imamo česta i gostovanja na smotrama veterana širom Srbije. Mislim da je to jako dobro, da sekcija veterana postoji tu, jer to je snažna podrška velikih zaljubljenika ovog društva u mlađe generacije koje rade. Danas, kada društvo broji preko 400 članova u 13 različitih starosnih grupa, što se barem tiče folklora, sa rekreativnom grupom, sa veteranima koji konstantno rade uz prvi ansambl pa od dece od 5 godina pa naviše, zajedno sa našim narodnim orkestrom, mešovitom grupom pevača, to je jednostavno jedno veliko bogatstvo, a najveće bogatstvo svakog ansambla vi znate da su ljudi. Mogu slobodno da kažem da danas Koturović zaista stava na svoje noge, jedno stabilno društvo. Mislim da smo uspeli i uspevamo i dan danas. I ono što je nama bilo bitno da ne bude kada ode Coba, ode Baja, ode Andrija, ugasi se društvo, već da bez nas sve to može da funkcioniše. Svima nama koji smo Koturovića, a meni lično je folklor vrlo obeležio život, gde sam i upoznao moju suprugu i zajedno uživam u svim tim lepotama folklora. Dece ima mnogo više nego što je bilo ranije, tačaka ima mnogo više nego što je bilo ranije, kostima ima mnogo više nego što je bilo ranije, tako da jednostavno okrenuli smo se ka tome da idemo samo uzbrdo i da vučemo sve što god možemo više za ovu kuću. Trudit ćemo se kompletan ovdje umetnički tim, a nema nas malo da im dalje prenosimo tu ljubav ne samo prema Koturoviću, već i prema folkloru, prema tom načinu života i prema tim divnim i vrlo kvalitetnim prijateljstvima koji se grade ovdje. Meni je zaista ogromno zadovoljstvo da radim sa ovim mladim ljudima, sa ogromnim entuzijazmom, sa jednim ogromnim vaspitanjem. Ono što ja uspem da naučim njih, mnogo toga ja uspem da naučim od njih. Kroz ovo društvo prošlo je mnogo dobrih muzičara koji su ostavili zadatak da nastavimo da radimo. Mene su zvali i u druga društva da idem, međutim ja sam to uvek glatno odbijao. Pa ide se na turneju, pa ide se u Pariz, pa ide se u London. Ne, hvala, ja sam u Koturoviću poneko, tu sam i završio svoju karijeru. 50 godina izuzetno aktivan, ima dobre sekcije, dobre aktivnosti, nastupi, uspuhe i brojne nagrade.
To ovako olako ne može da se kaže. Znate, to je pola veka. Ko u braku nekako ili izdrži ili doživi, to se zove zlatna svadba. Ja znam samo za slučajeve dobrog i pravog iskrenog prijateljstva. Znam da su se mnogi okumili, da su mnogi više nego familija po snazi i emocijama i to ostaje za sva vremena. Najbitnija stvar je da postanu dobri ljudi. I to je ono što je nama svima cilj. I gde god danas Kulturno-umetničko društvo Dimitrije Kulturović se pojavi, predstavlja na najbolji mogući način i reprezentuje najbolji mogući način srpsku tradicionalnu kulturu, odnosno mesto odakle dolazi, grad i zemlju koju predstavlja.